poziv vatrogascima iz Stankusićeve ulice stigao je nešto posle 14 časova do nekadašnjeg stovarišta drva i uglja trgovinskog preduzeća Srbija, gde je vatra nekontrolisano gutala travu i suvo rastinje. Vatrogasno vozilo sa četvoročlanom ekipom brzo je stiglo. Vatrogascima je trebalo samo nekoliko minuta da ugase požar. A tu je počelo kontrolisano spaljivanje granja, a onda je došlo do proširenja nekontrolisano gorenja trave. Tako da svim građanima preporučujem da ne pale suvu travu, suvo granje, pogotovo ne gde ima mogućnosti da se to proširi na međe, na okolne objekte. Ipak treba sve lepo obezbediti, pa onda eventualno neke manje količine te suve trave ili granja spaliti. Skupljeno suvo granje i rastinje na drvari je spaljivao čuvar kada se vatra otela kontroli i proširila. U ovom slučaju u pitanju je mali požar koji nije načinio nikakvu štetu, ali je plamen, potpomognut vetrom, mogao da zahvati okolne objekte. Na sreću to se nije dogodilo, a vatrogasci upozoravaju da je neophodan maksimalni oprez.